Nije mi ništa ovo sa strano. Kada šta mi je to bitno što će tamo neko da mi napiše ili da kaže neko ko meni ništa ne znači, ko je, razumeš. Valjda je bitno da ti ljudi sa kojima se ti družiš, tvoja porodica, familija, znaju kakva si ti, ko si ti, i ti sama znaš ko si. I, šta, i kad to razlučiš sa sobom, sama sa sobom, to je to. Ne može ti niko ništa. Ne, ja kad sam mnogo zvoli, znala sam ja što... Razumeš? Sataš, kad počneš sa tim da se susrećeš i da ti se to dešava, nije prijako. Ja se sećam kad sam ja počinjala svoju karijeru, kad sam počela tek... Pa recimo, ali tad nije bilo to kao sada, da te toliko, da te neko pljuje, da te neko vređe, da to... Nego, znaš, napišu nešto, ma benigno, za današnje, što se radi. Za današnje vreme. Jao, jebote, ja se sećam da poludiš, pa plači, pa oporno. I sad kad pogledam, ja to čuvam, imam to u novinama što je izašlo. Bože, kakav sam bila budala, pa da sam ja normalna. Pa mi se to je toliko smešno, razumeš? Smešno. Ajde. Opet ove dve. Koje? Kucat s ovim.